ispoštovali smo dogovor iz svlačionice i pokazali to što radimo, da radimo na najbolji mogući način. Što se tiče subote, idemo u Paraćin, čuli smo da je tamo veliki dobar teren što nama ide u prilog. Nadamo se da ćemo i tamo nastaviti taj niz koji smo krenuli pre nedelju dve. Nadamo se da će posle subote biti sve kako treba i u najboljem redu.